U večerašnjoj epizodi Život priča svi identiteti će biti zaštićeni. Zbog težine slučaja u koji je upleteno i maloletno dete. Jel ti misliš da ćeš mene ubediti, čoveče, da sam bacila dete zato što ti to kažeš? Jel taj snimak potvrdio vaše ranije sumnje da je dete možda zlostavljeno ili ste se prvi put suočili kada ste pogledali snimak sa bezbednostnih kamera? Potvrdilo je moje ranije sumnje. Odlučili ste se razvedete kada? 2010. godine. Treba da se izvrši primopredaja njegova. Da ide kod majke. Da ide kod majke. Sudija je konstatovala da dete u sudnici odbija da pođe sa majkom, da govori da je ne voli jer ga je tukla, zatvarala u kupatilo, da je srećan sa ocem i da želi da živi sa njim, a da sa majkom ne želi ni telefonom da kontaktira. 1 sat i 11 minuta je dete praktično i bežalo po sudnici. Jeste. Jer nije želeo da ide kod majke. Otac, po mišljenju suda, nije, a trebalo je, da psihološki pripremi dete da pođe sa majkom. I tom prilikom majka mu je nanela višestruke otvorene rane u predelu butine i kuka. Ista sudija, 18.9.2018. godine, donosi rešenje kojim se ocu izriče kazna zatvora. Jeste vi išli na suđenja zbog toga što ste bili usumnjičeni da ste postavili snimak? Jesu, išao sam. Zato što Centar za socijalni rad nije hteo da postupa, ja sam tražio izuzeće i nakon toga podnosim krivičnu prijavu. U policiju sam došao jer sam zabrinut za bezbednost mog sina, jer me do sada nikada nije zvao telefonom. Jel vi imate mogućnost da komunicirate sa detetom dok nije kod vas, dok se nalazi kod majke i tada bake? Maltretiraju me. Ko? Oni. Dobro, pila, izdrži još malo, pila. Pa dete počinje da mi se žali, da ga majka kod kuće maltretira, da ga psuje. Nemoj pred detetom da psuješ, ne znam. Maš u materinu! Zlostavljate dete što ga fotografišete bez pitanja zbog toga što dete ima povrede od zlostavljanja. I kao rekli su da ja nisam pitao dete, da nisam dobio dozvolu od njega. Opravdana sumnja da je majka izvršila krivično delo nasilja u porodici proizilazi iz tri puta konstatovanih fizičkih povreda deteta, koje su potvrdili lekari u razmaku od godinu i po dana, kao i mišljenja veštaka medicinske struke. Prvi izveštaj je iz Tiršove, gde je otac odveo dete zbog povreda koje mu je nanela majka po licu ispod oba oka. Dete je tvrdilo da ga je majka tukla, dok je majka rekla da je pao. Drugi put, povrede na detetu su primećene 2 meseca kasnije, što je potvrđeno u izveštaju Instituta za majku i dete. I ovoga puta, povrede su konstatovane nakon vikenda provedenog kod majke. Treći put, kada ga je otac preuzeo iz obdaništa, dete je pred 2 kuvarice reklo da ga je majka tukla od kuće do obdaništa. Sumnja da je majka izvršila krivično delo nasilja u porodici po mišljenju suda proizilaze i iz nalaza i mišljenja sudskog veštaka od juna 2012. godine, u kome se kaže da je dete zadobilo nagnječenje mekih tkiva sa krvnim podlivom lica, da je povreda naneta delovima ljudskog tela ili dejstvom tupine, teškog i zamahnutog mehaničkog oruđa, te da je povreda u konkretnom slučaju mogla nastati najmanje jednim udarcem otvorenom šakom, to jest šamarom, šakom savijenom u pesnicu, stopalom, laktom i tako dalje. Međutim, Apelacioni sud u Beogradu uvažava žalbu majke, preinačava rešenje Trećeg osnovnog suda i odbacuje optužnicu protiv nje zbog krivičnog dela nasilja u porodici. Obrazloženje: otac deteta nije ovlašćen da podnese optužnicu, jer je stupio na snagu novi zakon o krivičnom postupku, koji ne predviđa mogućnost da oštećeni može preuzeti krivično gonjenje u fazi postupka kada nije podignuta optužnica. Zbog ove odluke Apelacionog suda, punomoćnik oca 25. juna 2015. godine podnosi ustavnu žalbu Ustavnom sudu Srbije.
Ovo je prvi put se dogodilo da, jer ovo traje godinama, vi godinama skupljate dokumentaciju, medicinsku dokumentaciju i žalbe deteta, pa fotografije, snimak nasilja. Međutim, prvi put se dogodilo da sud kao pravosudni organ ove zemlje jednostavno uvaži sve to što ste dete vodili kod lekara i da uvaže mišljenje veštaka koje smo čuli, da je dete zadobijalo udarce tupinom u zamahu, moguće laktom, moguće pesnicom ili moguće šamarom. I onda se dešava da apelacija odbaci optužnicu protiv vaše bivše supruge za nasilje u porodici, uprko svemu ovome što ste videli. Yes. Što smo videli i što su uzeli u obzir. Kako vi to razumete? Pa kako da razumem? Meni ništa drugo nije preostalo nego da se žalim Ustavnom sudu. Ja sam se žalio, to je još uvek u Ustavnom sudu. Žalili ste se Ustavnom sudu kada je ta optužnica protiv vaše bivše supruge odbačena. Jeste vi rešili da nekada probate da kažete ok, sad ću pokušati da dobijem ja starateljstvo i da se toj moj bivšoj supruzi oduzme starateljstvo? Jeste probali to? Jeste. I kada ste to probali? Pa 2014. godine. Prvo je moja bivša supruga tražila zbog toga što se pojavio ovaj materijal na YouTube-u, podnela je tužbu za promenu modela, viđenja, da mi se uskrati. Ja sam... Da vam se i ti vikendi uskrate? Da. Da viđam dete samo u kontrolisanim uslovi. Dobro. I onda sam podneo protiv tužbu da se dodeli starateljstvo meni. Dobro. I šta se tu desilo? Desilo se da to još uvek traje, da je to još uvek u postupku od 2014. godine. Sad je trenutno predmet u apelacionom sudu još uvek. Jer je u decembru 2017. godine doneta pravosnažna presuda, u stvari prvostepena presuda, gde se potvrđuje da dete treba da živi sa majkom. Jeste, samo se meni smanjuje model viđanja. Umesto dva puta nedeljno, samo jednom nedeljno. Znači, posle svega ovoga vi sad imate manji model viđanja po prvostepenoj presudi, a vaša molba, odnosno tužba za starateljstvo, još uvek čeka, evo, 4 godine. Jeste, jeste. Otprilike čeka. Za te 4 godine vaše dete raste. Jeste. Šta vi primećujete na njemu? Kako sada, to je sada potpuno komunikativni dečak koji potpuno svesno može da vam priča šta se dešava. Šta vam priča? Kako to izgleda? Pa priča mi šta mu se sve dešava kad je kod majke. Da ga u zadnjih godinu nešto dana pre nego što je prešao kod mene, oni su se skoro svakodnevno tukli. Sad ste rekli reč tukli. Jeste. Precizno ste to rekli, jel? Da, da, da. Znači, njih dvoje počinju da se tuku već. Da, da, da. Dolazi do šamaranja, do rvanja, do bacanja na krevet, pa na pod i sve ostalo, šutiranja i tako, međusobnog. Da, mislite da je on počeo da se opire? Jeste, počeo da se opire. Kako razgovarate sa detetom? Šta mu kažete na to? Ja mu samo uvijek kažem, savjetujem ga da bude dobar, da bude miran, da ne ulazi u sukobe sa majkom. Jeste odlazili u školu kod deteta da razgovarate tamo sa stručnim licima, možda da ih upoznate sa situacijom u kojoj se nalazi taj jedan mukotrpni proces jedne borbe za starateljstvo, uz vaše, za sada uzaludne pokušaje da dokažete da postoji visok stepen nasilja u porodici? Jesam, odlazi sam u školu. Upoznate su kako školski psiholog, tako i učiteljica. Dete se žalilo učiteljici. Samo od sebe? Jer prvi put kad je dete otišlo kod školskog psihologa, školski psiholog je njemu rekao da uvek kad ima nešto da se požali, da pre nego što dođe kod školskog psihologa mora da obavesti svoju učiteljicu i ako mu ona dozvoli, onda može da dođe kod školskog psihologa.
dete počelo da se žali učiteljici, učiteljica mu nije dozvoljavala da ide kod školskog psihologa, pa na kraju počeo je da beži sa časova, ne bi li otišao kod školskog psihologa da kaže šta mu se sve dešava, a učiteljica ga je čak pred celim razredom ismevala, pričala kako navodno dete laže i tako. Je li vam kaže vaše dete da ima osjećaj da ga niko ne sluša? Da, kaže, a mislim, školski psiholog i učiteljica neće ništa da preduzmu, neće da obaveste centar za socijalni rad, šta se sa detetom dešava, šta se njemu dešava, verovatno zato što je moja bivša supruga član saveta škola, školskog odbora i svega ostalog. Znači, u tu školu gde ide dete, bivša supruga je član saveta škola. Jeste, jeste. Da. Još jednu stvar da vas pitam, čime se vi bavite? Ja sam mašinski inženjer. Mašinski inženjer. Ako ja kažem da je vaša bivša supruga visoko pozicionirana u ovom društvu, ću ja pogrešiti ili ću biti u pravu? Vi ste u pravu. Biću u pravu. Kada je otac deteta tužbom tražio samostalno starateljstvo, dok je majka također tužbom tražila promenu modela viđanja po kojoj bi otac deteta dobio još manje vremena da provodi sa detetom, očeva tužba da mu se dodeli starateljstvo još uvek nije rešena. Po majčine tužbi prvostepena presuda jeste da otac se još više uskrati da provodi vreme sa detetom. Onda je sud te tužbe spojio u jedan proces. A na glavnoj raspravi koja je održana, svedočila je i psihološkinja škole koju pohađa dete. Dete je svedočilo da ga mama zatvara u kupatilo i da mu je pretila nožem. Pitala sam oca da li je to prijavio policiji, što je on potvrdio i tražio je od mene da se obratim Centru za socijalni rad, što sam i učinila. Majka me je u jednom trenutku pitala da li je dete reklo da mu je ona pretila nožem i ja sam majci to potvrdila. Tom prilikom psihološkinja je posvedočila i da je videla snimak nasilja nad detetom. Ona je, kako je navela u svedočenju, razgovarala sa detetom i pitala ga da li o tome da ga je majka napala nožem želi da razgovara i sa njom. Dete je reklo da želi. Savetovala sam tuženog, oca deteta, da obavesti policiju, a ja sam Centar za socijalni rad obavestila usmeno, telefonom, jer nisam stigla to da učinim pisanim putem. Umeđu vremenu je majka od suda tražila zabranu prilaska vama. Da vam sud zabrani da priđete i detetu i njoj. Da. Da, sa kojim obrazloženjem? Pa, obrazloženje je bilo zato što se pojavio ovaj snimak na YouTube. Nijedan drugi razlog nije postao. I da zbog toga treba da vam se zabrani prilazak njoj detetu. Vi ste oslobođeni za tu optužbu. Kako je prošao taj njen zahtev da imate zabranu prilaska? Pa, još uvek je to u postupku. Pred apelacionim sudom još uvek. Pošto su ta suđenja u toku, onda je sud tražio određena veštačenja. Na primjer, veštačenje medicinskog odbora iz Novog Sada je traženo. To je rađeno 22.10.2015. godine. Dakle, na zahtev suda, to je medicinski odbor iz Novog Sada, je sačinio izveštaj. Ovaj medicinski odbor je saslušao dete i evo izveštaj. U izveštaju stoji da je majka rekla, ja jesam bila gruba prema detetu. Preko pelena bih ga udarila, kada je imao oko 2,5 godine. Ali je taj snimak ubrzan, izmontiran, sve je bilo inscenirano, namešteno, da ne možete da kontrolišete emocije. Ja bih šljepnula dete po guzi. On ga je podjarivao da se to snimi. Veštaci su izvršili uvid u priloženi snimak i ustanovili da fizičko kažnjavanje deteta od strane majke je reakcija kratkog spoja, koja proizilazi iz konfliktne bračne klime, kao i da rizik od sličnih reakcije majke ne postoji nakon razdvajanja roditelja. Mišljenja smo da nije u interesu deteta da se izmeni odluka o vršenju roditeljskog prava, kao i o načinu održavanja odnosa sa ocem. Dete nije sposobno da iznese svoje mišljenje obzirom na uzrast i konflikt lojalnosti u kome se nalazi. Da, medicinski odbor je izvršio veštačenje, saslušao je i vaše dete. Doneli su mišljenje da dete nije sposobno da govori pred sudom,
Jer vama dete kaže da hoće da ide na sud. On je bio i na ročištu kad su pokušali da uradi izvršenje da ga vrate majci. Jel on kaže, ja hoću da govorim? Da, on stalno priča da hoće da govori, da hoće da kaže šta mu se sve dešava. Međutim, on nema priliku. Sud ne dozvoljava. Ne dozvoljava. Šta vam sud kaže? Zašto ne dozvoljava? Pa, sudija je rekla, ne pada mi na pamet da saslušam dete od 10 godina. Tad je imao 10 godina. Medicinski odbor iz Novog Sada donosi takođe mišljenje da vaše dete nije sposobno da svedoči na sudu i takođe donosi mišljenje da je u interesu deteta da ostane da živi sa majkom. Dakle, da, medicinski odbor iz Novog Sada. Pitala sam vas, čime se bavite, koje ste struke, rekli ste da ste mašinski inženjer. Samo mi kažete, koje je struke vaša bivša supruga? Profesor medicinskog fakulteta. Profesor medicinskog fakulteta? Jeste. Stičete li vi utisak da se institucije bave odnosom bivših supružnika? Je li ima deteta u tim spisima? Ja kad sam sedela sa vama i koleginice moje, vi ste došli sa... To su kilogrami dokumentacije koje smo mi gledali, čitali i ono što smo mogli sve da nam bude dostupno. I stičemo utisak da deteta nema toliko. Je li vi stičete taj utisak? Da. Deteta nema nigde. Svi se bave kako da zaštite majku. Je li imate taj utisak da se bave institucije zaštite majku? Da, jeste. Recite mi slobodno vaš lični utisak. Šta je vaš lični utisak? Zašto se ovo toliko dugo traje? I upreko svim dokazima koja ne iznosite vi, nego govori lekarski nalaz da je dete zlostavljano, zašto se ovo ne završava ne u vašu korist, nego u detetovu korist? Šta je vaš utisak? Zašto? Moj utisak da svi izbjegavaju da zaštite dete, svi gledaju da zaštite sebe i da zaštite svoje pozicije. Prošle godine je dete iz škole pobeglo. Trebalo da je posle završenih časova da ide kod majke, jel? Ne, tog dana kad je pobegao iz škole, ja sam došao, to je bio utorak, ja sam trebao da dete uzmem iz škole, kad sam došao u školu, njega nije bilo. Dežurna nastavnica je rekla da je ona izašla ranije. On je pobjegao iz škole, nisam znao gde je. Ja sam pozvao moju bivšu suprugu mobilnim telefonom. Pita je da li ona zna gde je. Ona je rekla da je u školi. Vrlo brzo je ona nakon toga došla u školu. Kontaktirala je drugare moga sina. Međutim, niko nije znao gde je. Vrlo brzo posle toga zazvonio je meni mobilni telefon. Javila se moja komšinica gde živim i rekla mi je da je ispred kuće moj sin. Moj sin je njoj dao moj broj telefona pa se ona meni javila. Ja sam ga zamolio da ostane ispred kuće, da ću ja doći brzo kod njega. Ja sam došao kući. Zatekao sam ga ispred stepenika kako sedi. Nakon toga smo otišli u policijsku stanicu. Prijavio sam to. Kako je on stigao do vaše kuće i škole? On je stigao autobusom, mada nikad u životu ja s njim nisam išao autobusom. On je ušao u autobus i kad je video Kombak arenu, on je izišao iz autobusa. Onda se raspitivao kako može da dođe do Ušća i kojim autobusom može da dođe kući kod mene. Znači on je lutao, nije znao ni koji autobus je ušao, ni gde autobus ide ni... On je ušao na stanici tamo kod škole. Bilo su dva autobusa, zapamtio je da je prvi autobus bio 16, a drugi nije znao koji je. Ušao je u autobus i tako. Što vam je rekao? Zašto je pobegao? Pa rekao je da je pobegao da više ne može da izdrži da bude kod majke posle svega šta mu se dešava. Da. To je dan bio kada ste vi po sudskom modelu mogli da ga vidite. Jeste. Međutim,
Morali ste da ga vratite majici do 19 sati uveče, tako? Jeste. Jer on i sad, on neće da ide kod majke. Šta radite? On nije, neće da ide kod majke. Šta vam kaže? Pa ne, kaže da ne želi da ide kod majke. Neću, nemoj da me vraćaš i uvek imam problema. Ne želi da se vraća kod majke. To veče sam ga odveo u policijsku stanicu. Oni su kontaktirali inspektora za maloletnike i rekli su mi da dete prespava to veče kod mene. A zašto odlazite u policiju? Pa, jedina mi je nada, mislim da će mi nešto neko pomoći, jer uvek policija je izlazila u susret, pokušala da zaštiti dete i sve. Ja sam, onda su nam rekli da sutradan dovedem dete u centar za socijalni rad. Ja sam ga doveo. Bila je pozvana i moja bivša supruga. Dete je tamo pred stručnim radnicima izjavila da ne želi da se vraća kod majke, plakalo je. Međutim, moja bivša supruga je tražila da se primene represivne mere. Šta to znači? Radnici Centra za socijalni rad uz pomoć obezbeđenja dete su gurali sa drugog sprata niz stepenike i ugurali ga u taksi vozilo zajedno sa majkom. Napustili su Centar za socijalni rad, a mene su zadržali u prostoriji tamo u kojoj smo bili i rekli da ja ne mogu da izađem iz te prostorije dok dete ne uđe u taksi. Fizički su dete gurali na stepenice. Radi se Centar za socijalni rad i obezbeđenje? Psiholog, da, psiholog. Psiholog? Psihologa je, čak mu je pretila, ajde ulazi unutra, ako ne budeš ušao, ideš u hraniteljsku porodicu. Dete se bacalo na pod i plakalo i rekla je da ne želi da ide i da će on opet pobeći. Međutim, primenili su silu. Kako su vas sprečili da siđete dole? Pa, radnik obezbeđenja staje na vratima. Rekao je da ne mogu da napustim prostoriju. Da fizički ne možete napustiti prostoriju? Da. Sve dok se ne vrati psiholog i obezbeđenje koje je guralo dete niz stepenik i ugurali ga u taksi. Stalni sudski veštak za oblast psihijatrije, doktor neuropsihijatar, 10. oktobra 2017. godine sačinio sledeći izveštaj. Na pitanje veštaka, da li jedva čeka da pređe u peti razred, dete odgovara. Ja jedva čekam da pređem kod tate, jer me majka maltretira već 8 godina. I to tako što ga tuče, preti mu nožem, zatvara u kupatilo, zabranjuje gledanje televizije, ne dozvoljava da u sebi ima mobilni koji mu je otac kupio, ne raduje se njegovim uspesima u školi. Veštak navodi sukob deteta sa radnicima Centra socijalni rad prilikom njihove posete domu majke, kada su u ponižavanju i ismevanju učestvovali majka, baka, psihološkinja i socijalni radnik. Veštak navodi da je nedvosmisleno da dete trpi značajne narcističke povrede koje se ogledaju u udarcima, pretnjama, ponižavanju, ismevanju, odsustvu saradnje, dok je, sa druge strane, potreba za ljubavlju, toplinom i nežnošću u životu sa majkom potpuno nezadovoljena. Detetove reakcije na sve navedeno biće još jače i opasnije i preti da će se završiti neželjenim ishodom, navodi veštak, koji smatra i da je dete sposobno da da verodostojan iskaz pred sudom. Želja deteta da živi sa ocem u sebi sadrži suštinsku potrebu da se zaštiti, to jest da ne postane prestupnik. Ovaj veštak, koji je stalni sudski veštak, doktor neuropsihijatar, je rekao u svom mišljenju da je dete sposobno da da verodostojan iskaz pred sudom. I nedvosmisleno se čita da on i u svom mišljenju stručnom apeluje na sud da ovo dete sasluša, da kaže šta misli. Ko je video ovo njegovo mišljenje i preporuku? Pa svi su videli. Videli su sud, Centar za socijalni rad. Svi su videli. On se pojavio i na sudu, međutim, sudija ga izbacila iz sudnice. Ovaj veštak je došao kao svedok u procesu, je tako? Da, kako je to izgledalo? Objasnite mi to. Pa, došao je da posvedoči. Dobro. Međutim, sudija nije dozvolila. Nije želela da sasluša ovog veštaka? Nije želela. Sa kojim obrazloženjem? Nije dala nikakvo obrazloženje, samo je rekla da napusti sudnicu. Da li je želela da sasluša dete? Ne, nije.
Da li je žela da sasluša policiju koja je dete izmestila od strane majke, od majke kod vas? Po nalogu tužilaštva i policije kada se to dogodilo. Je li žela sudija da sasluša policiju koja je podnela krivičnu prijavu protiv vaše bivše supruge? I su saslušani lekari koji su pregledali vaše dete i ustanovili povrede? Ne, ne. Neko od svedoka? Ne, niko. Šta vam kažu? Pa ništa. Ništa? Ništa. Vi i ja smo u kontaktu jedan duži vremenski period. Pratili smo ovu vašu priču i vi... jednostavno smo bili u kontaktu. Vi niste želeli da idete u javnost, mada ste i sad sakrili identitet. Sakrili ste ga zbog deteta, je li tako? Jeste. Ne prepoznaju oca u školi. Što ste se sad odlučili da govorite? Sad sam se odlučio zato što je meni izrečena kazna zatvora. I se plašite da ćete otići u zatvor? Pa plašim se... Ne plašim se da odem u zatvor, nego se plašim kako će dete to podneti. Presudom Prvog osnovnog suda u Beogradu, koja je doneta 18. decembra prošle godine, odbijen je kao neosnovan tužbeni zahtev majke da se ocu izreknu mere zaštite od nasilja u porodici, odnosno da se zabrani uznemiravanje majke i deteta, to je zabrana prilaženja. Istom presudom odbijen je takođe kao neosnovan zahtev oca koji je tražio da se majka liši roditeljskog prava i da se dete poveri ocu na staranje. Sud prilikom odlučivanja nije razmatrao fotografije, video snimak i video i audio zapise koje je otac kao dokazni materijal podneo sudu, jer je taj materijal sačinilo privatno lice i kao takav ne može biti dokaz u parničnom postupku, pa ni od uticaja na presudu. Sud je odbio predloge za izvođenje dokaza sa saslušanjem sudskih veštaka, psihologa, izveštaja lekara specijalista, a nije ni saslušao dete, koje je po stručnom mišljenju, a i po međunarodnim konvencijama, sposobno da iznese svoje mišljenje. I majka i otac su se žalili na ovu presudu, te je apelacija u maju 2018. godine vratila predmet Prvom osnovnom sudu. 22. marta 2018. godine otac odvodi dete kod lekara u Tiršovu. Nakon pregleda i ustanovljenih povreda, lekar poziva policiju zbog sumnje na nasilje u porodici. Uključuje se Prvo osnovno javno tužilaštvo i Centar socijalni rad Palilula i tada je zvanično ustanovljeno da je dete žrtva nasilja u porodici. Dete zbog novonastale situacije ostaje kod oca. Sud nije uzeo u obzir to činjenično stanje, iako je po zakonu dužan da vodi računa o promenjenim okolnostima. Sud je također propustio da obavesti drugostepeni sud o novonastalim okolnostima, pa apelacija zapravo nije ni bila upoznata sa načinom i razlozima tog izmeštanja deteta kod oca kada je vratila predmet na dopunu. Ove godine, marta meseca, 22. marta, dakle 2018. godine, vi ste ponovo odveli dete u Tiršovu na pregled. Yes. Zašto? 21. Marta, dete se sukobilo sa majkom. Potukli su se i u toj tuči majka mu je nanela povrede po levoj butini. Dobro. Dete, kad sam ja dete narednog dana, 22. kad sam došao u školu da ga uzmem, ono mi se poželilo da ga peče noga. Ja u kolima kad smo bili, zamolio sam ga da skine pantalone, on je skinao pantalone i vidio sam ogrebotine dužine 15-16 cm, tragovi noktaju. Rekao je da ga je majka prilikom tuče prethodnog dana kad su se potukli ogrebala. Ja sam dete odveo kod školskog psihologa, školski psiholog je pogledao njegove rane, nakon toga odveo sam ga u univerzitetsku dečju kliniku u Tiršovu ulici. Tamo ga je pregledao dežurni hirurg. Poslao nas je na rengen da bi fotografisali njegove povrede i rekao je da mora da obavesti policiju po službenoj dužnosti. Policija je došla vrlo brzo. Nakon toga kontaktirali su policijsku stanicu i
a iz policijske stanice su rekli da dete dovedem tamo. Lekar je molio, tražio u stvari da dete ostane u bolnicu, da se hospitalizuje zbog povreda koje je imao. Dete nije htjela, plakalo je, onda je predložio da ostanem ja sa njime. Međutim, dete je tražilo da idemo kući, da ne ostanemo u bolnici. Dežurni lekar je rekao da mora da napiše u izveštaju svom da smo mi odbili da dete ostane u bolnici. Da ostane hospitalizovano. Jeste. Dobro. Šta vam policija kaže, pošto je lekar pozvao policiju po službenoj dužnosti zbog povreda koje su ustanovili? Šta policija kaže? Kad smo bili u policiji, dežurni inspektor je kontaktirao u međuvremenu javno tužilaštvo. Dete pokazalo pre toga povredu i rekli su nam da narednog dana dođemo da bi dete dalo svoj iskaz. I sad dete mora da ide u policiju da daje svoj iskaz? Da. Narednog dana. Dete je to veće prespavalo kod mene. Sutra da sam ga doveo u policijsku stanicu. Dete je dalo svoju izjavu u prisustvu inspektora policije, u prisustvu dva radnika Centra za socijalni rad koje je policija pozvala. Dete je dalo svoju izjavu na kraju. Nakon njegove davanja izjave došla i njegova majka, radnici Centra za socijalni rad i inspektor u saradnji sa tužilaštvom. Rekli su da dete više ne može da ostane kod majke i rekli su da dete ide kod mene. I se to dešava sve pred detetom? Jeste, to se sve dešava pred detetom. Da. Šta policija kaže detetu? Zašto ide kod oca? Zašto se ne vraća kod majke, nego ide kod oca? Zbog nasilja koje je majka izvršila pred 21. marta. Je li to prvi put da dete u nekoj instituciji dobija potvrdu da je zlostavljeno? Jer policija kaže ići ćeš kod oca zbog toga što te majka zlostavlja. Jeste. To je prvi put? Prvi put, da. Dete je u policiji ispričalo da ga je majka napala po povratku iz škole. Nakon svađe oko domaćeg zadatka, majka mu je bacila knjige sa stola i u momentu kada se presvlačio, ogrebala ga je po butini. Tada sam ja nju gurnuo i uzajamno smo se gurali. Tvrdim da me je ona gurala i da povredu nisam dobio na treningu. Otac ovo prijavljuje policiji, lekarima, a i školski psiholog razgovara sa detetom. Policija protiv majke podnosi krivičnu prijavu zbog krivičnog dela, nasilje u porodici. Majka u iskazu u tužilaštvu tvrdi da navodi krivične prijave nisu tačni, jer je njen sin njena najveća svetinja i nikada ga ni na koji način ne bi povredila. Tužilaštvo donosi rešenje kojim se odbacuje krivična prijava MUP-a, jer prijavljeno delo, nasilje u porodici, nije krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. Odluka je obrazložena time da se ne može sa sigurnošću utvrditi na koji način je nastala povreda kod deteta, odnosno da je osumnjičena imala umišljaj. Na ovo rešenje otac podnosi prigovor višem javnom tužiloštvu, koji je odbijen kao neosnovan i da na tu odluku nije dozvoljena žalba. Vi sad imate situaciju da je, kada je policija izdala nalog i po nalogu tužilaštva da se dete izmesti od strane majke, nakon toga što su lekari iz Tiršove pozvali policiju da živi sa vama, znači mi imamo situaciju da je policija, u zgradi policija, ako se dobro razumela, rekla vašem sinu ići ćeš kod oca? Jeste. Zbog? Zbog nasilja koje je pretrpelo 21. marta. Zbog nasilja koje je vršila majka? Jeste. A nedugo zatim, tom istom detetu, sud kaže ići ćeš kod majke zato što je to u tvom interesu. Jeste. Pa kako dete to može da percepira? Oni kažu da treba da se vrati kod majke zato što ja nemam sudsku presudu. Pa se postupa po papirima ili po ljudima? Ja nemam sudsku presudu. Sud gleda samo da li ja imam sudsku presudu ili nemam. Po sudskoj presudi iz 2012. dete treba da bude kod majke i
Da li sud uzima u obzir novo nastale okolnosti da je umeđu vremenu Tiršova ustanovila da je dete žrtva nasilja, fizičke povrede ima? Ne. Sud ne uzima te novo nastale okolnosti u obzir? Ne, ne, ne. Centar za socijalni rad čak nije ni obavestila sud, nije obavestio sud kako je dete došlo kod mene, na osnovu čega. Šta kažete, znači dete... Centar za socijalni rad je napisao da je dete od marta meseca kod mene. Da li je Centar za socijalni rad obavestio sud da se dete nalazi kod vas po nalogu policije i tužilaštva? Ne, nije, nije. Sakrili su tu činjenicu? Sakrili su tu činjenicu. I sada sud postupa, nemajući informaciju da je policija i tužilaštvo u stvari naložilo dete se izmesti od majke? Jeste, jer je umeđu vremenu bila konferencija... Kao slučaja? Slučaja, maja meseca, da je voditelj slučaja na konferenciji rekao da je savjetovao moju bivšu suprugu da ona podnese predlog za izvršenje. Ja nisam znao šta znači predlog za izvršenje, pa je on rekao da dete mora da se vrati majici zato što ja nemam nikakvu sudsku presudu. Da li stiče se utisak da se postupa po papirima, a ne po... Jeste po papirima. Moja bivša supruga je podnijela predlog za izvršenje umeđu vremenu, gde je navela da sam ja dete odveo 22. marta i da ga od tada nisam vratio. To je jedna verzija. Umeđu vremenu ona podnijela i krivičnu prijavu sa navodom da sam ja dete oteo iz stanice policije, da sam ga čak i kidnapao. Iz stanice policije da ste kidnapovali dete? Jeste. Znači, njena prijava je da ste vi dete oteli. Dete se kod vas nalazi zato što je po nalogu tužilaštva i policije. I radnika centra za socijalni rad. I radnika centra za socijalni rad. I moja bivša supruga je bila prisutna. I svi su bili prisutni, a isti centar za socijalni rad ne obaveštava sud da je dete kod vas po nalogu tužilaštva i policije, nego da je to splet okolnosti. Jeste, jeste. Za to vreme dok se dete nalazi kod vas po nalogu tužilaštva i policije. I radnika centra za socijalni rad, koji su bili prisutni u zgradi policije. Jeste li nekada pokušali da pitate centra za socijalni rad da oni, što je njihova i dužnost, pomognu oko toga da se odnos deteta i majke na neki način popravi, jer koliko sam vas razumela, taj odnos je sve gore i gore. Jeste. Jeste pitali to centar? Jesam i podnosio sam podnesak, 10 podnesaka sam podnao kako jednom, tako drugom centru za socijalni rad, ali njih uopšte ne zanima dete, njih samo interesuje sudska presuda. Jeste. Njih samo interesuje kako dete da vrate majici. Jer kažu da ja nemam sudsku presudu ni privremenu meru i mora da se poštuje navodno sudska presuda iz 2012. i da dete mora da se vrati majici. Ja sad ne razumem najbolje, moram da priznam da ne razumem najbolje. Šta je osnovna delatnost Centra za socijalni rad? Da li je osnovna delatnost Centra za socijalni rad da sprovodi odluke suda ili da radi u interesu dece? Trebalo bi da pomognu detetu. Desetak puta ste molili Centar za socijalni rad da pomogne da se ti odnosi majke i vašeg deteta reafirmišu, da nekako se poboljšaju. Jesu li vam ikada nešto odgovorili? Nisu nikada. Ja sam podneske podnosio, a oni šalju izveštaje sudu kako ja nisam dostupan, kako ja ne želim da sarađujem sa njima. Da, i također se šalje izveštaj sudu da vi niste svesni uloge oba roditelja, a sa druge strane vi ste 10 puta molili da oni pomogu u medijaciji da se uspostavi odnos s majkom. Ja da vam kažem iskreno, ja da nisam videla sve to napismeno, ja bih možda rekao, potrebno ovaj čovjek, stvarno ne znam da li da mu verujem. Ja sam videla napismeno da ste vi toliko puta molili Centar za socijalni rad da pomozite da se dete ponovo nekako nađe neki odnos sa majkom i niko vam ništa tu ne odgovara. Ništa. Kad je bila konferencija 9. maja, meni je voditelj slučaj tada rekao da ja moram sutradan, narednog dana, da dovedem dete na kontrolisane uslove viđenja sa majkom.
I ja sam dete 5 puta doveo u centar za socijalni rad. Ono se viđalo sa majkom u kontrolisanim uslovima. Dete to je tada u sat vremena je to bilo viđenje od 1 do 2. Radnici iz centra su mu tada pretili da mora da se vrati majici. Ako ne bude hteo da se vrati majci, da će ga izmestiti u hraniteljsku porodicu. Čak su mu i poturali neki papir, tako mi je sin pričao, da? Navodno na kome piše, ovde piše da ti ne želiš da se viđaš sa majkom i da se vraćaš kod majke, ajde potpiše. Ako znaš šta je pisalo da, na tom papiru. Da, on ima 11 godina, ne može potpisuje dokumentaciju. On je uzeo i pocepao taj papir. Peti put kad je bilo viđanje u Centru za socijalni rad, moje dete je posle pola sata izašlo iz te prostorije gde su bili radnici Centra za socijalni rad i njegova majka i nije želeo više da se vrati. Voditelj slučaja radnik Centra za socijalni rad je tada rekao da više viđanja u tom centru neće da se odvijaju nego u drugom centru gde ja živim na drugoj opštini, da od sada treba da se viđenje vrše tamo i da će predmet prebaciti u taj centar za socijalni rad. Sad kod nekih novih voditelja slučaja, kod nekih novih ljudi, pa što? Zato što je ovo jedna opština gde živi njegova majka, a ovo je druga opština gde živite vi. Gde ja živim. I kada sam došao naredni put, šesti put, to je bilo 5. juna, taj voditelj slučaja je rekao da je obavestio moju bivšu suprugu da ne dolazi, da sam ja sa detetom džabe dolazio, da je predmet prebačen na centra socijalna gde ja živim i da treba tamo da se vrši viđanje deteta. Međutim, taj centar za socijalni rad gde ja živim nije želao da vrši viđanje deteta sa kontrolisanim uslovima. Iako sam ja napismeno nekoliko puta tražio da se vrši viđanje u centru, da bi se uspostavio odnos deteta i majke, međutim, oni su to odbijali, nisu hteli uopšte da zakažu, ali su zato obaveštavali sud, izvršni sud, da ja ne želim da sarađujem. Da vi ne želite da sarađujete? Da. Pričali smo malo pre da ste 10 puta molili Centar za socijalni rad da učestvuje u toj eliminaciji otpora koje dete ima prema majici. Međutim, Centar za socijalni rad u spisima koje sam imala na uvid to ocenjuje kao manipulaciju, da vi manipulišete i da ne pripremate dete da ode kod majke. Na kome je teret, pošto ste dovoljno ušli u procedure, na kome je teret da pripremi dete da ode kod roditelja? Na Centru za socijalni rad u saradnji sa roditeljem ili je to samo na roditeljska dužnost? To bi trebalo da bude u saradnji Centra za socijalni rad i roditelja. Međutim, Centar za socijalni rad nijednog trenutka nije htjela da pruži pomoć detetu. Kako se vi osjećate u svemu ovome? Pa, kako se osjećam? Ja živim u nadi da će proraditi svest nekih ljudi, da će videti potrebe deteta, želju deteta da da iskaz, da pomognu detetu da na bilo koji način ja moram da živim u nadi. Da će ipak neko reagovati. Još uvijek ne znate šta je sa vašom žalbom trenutno i ono što čekate jeste da li ćete otići u zatvor ili nećete otići u zatvor. U slučaju da odete u zatvor, a dete živi sa vama kod kuće, sa kim će da ostane to dete onda? Pa ne znam s kim. Verovatno će ga vratiti majici. Ili će ga, ne znam ni ja. Što nameravate da radite? Šta nameravate još da uradite? Pa ništa. Ja se nadam da će moja žalba biti uvažena i da će
ukinuti tu taj predlog za izvršenje. I da vi idete u zatvor, je li tako? Jes. U nadi da nećete biti u zatvoru dok se ovo emituje, hvala vam što ste govorili za život priča. Možemo samo da postavimo pitanje koje smo postavili već nekoliko puta. Da li je moguće da su pojedinci jači od sistema? I da li je moguće da se sudbina jednog deteta razmatra kroz potpuno neusaglašenu i sudsku praksu i komunikaciju između institucija i da se sve to gleda samo kroz papire? I bit ću potpuno otvorena kao što jesam u ovoj emisiji. I da li je moguće da zbog toga što je roditelj uticajan u javnom životu i u medicinskoj struci, dobijamo veštačenja koje odgovaraju isključivo majici? I da li je moguće da se u slučaju deteta koji ima 11 godina i koje po svim dokazima i nalazima trpi nasilje već 8 godina, postupa na način da bi se zaštitio neko ko slovi i pretenduje da bude ugledan član ovog društva? Jesu li pojedinci u ovoj državi jači od sistema? A ako to pitam, onda mogu da pitam imamo li mi uopšte sistem? Na kraju, poslušajte, umjesto neke završne reči, pažljivo poslušajte nalaz stalnog sudskog veštaka, neuropsihijatra. Gledali ste Život priča. Može se postaviti pitanje, a šta ako dete laže? Odgovor je pitanje, a ko je dokazao da on laže? Takvog koji je to dokazao još nema. A koji je to motiv da dete laže i trpi sve što je istrpeo? Kakvu korist ima od toga što lažno optužuje svoju majku? Ovdje je suština njegovog života sa majkom, nevoljenost, odbačenost, ponižavanje, udaranje, vređanje. Ponašanje deteta, koje je ovaj veštak posmatrao, ne sadrži u sebi te odrednice. One pripadaju majci. Ovo dete ne voli svoju majku, možda je i mrzi. Po kom zakonu se to kažnjava? Osjećanja još uvijek nisu krivično delo, za sada su to postupci. U ovom slučaju, dete može da bude kažnjeno baš zbog osjećanja koje ima prema majici. Na kraju, veštak navodi. Kakva je to osoba koja je spremna da primeni silu nad svojim detetom da bi bila roditelj koji samostalno vrši roditeljsko pravo? Da li sud sebi postavlja ovo pitanje?